trebate da maknemo tim 45 zatvor sudenih radi u čitavoj Srbiji. Recimo Vranja, ne znam, do Subotice, Zrenjanina Vršca, Beograd, Kragujevac. Uglavnom se iznalazimo, imamo posla za ovu godinu, sigurno 80% posla smo obezbedili, tako da su svi zapošljeni. Radimo u okviru bivše elektronske industrije, jednu kao 10.000 kvadrata za jednu tursku firmu, onda imamo magazin logistike u Tigru, govore, podstanice sa našom toplanom, onda Jur u Leskovcu smo ugovorili, sad nešto, došla jedna nemačka firma u Suboticu, gde ćemo vratno svojim našim partnerima, termoinženjeri, i to dogovorimo, i tako radimo stavno u Baranju. I za sada je Magnum dosta stavljeno.